Glava 28. Još reče Gospod Mojsiju govoreći, zapovjedi sinovima Izraelovim i reci im, prinose moje, hlijep moj, žrtve što mi se sažižu za ugodan miris, pazite da mi prinosite na vrijeme. Reci im dakle, ovo je žrtva ognjena što ćete prinositi Gospodu. Dva jagnjeta od godine zdrava, svaki dan na žrtvu paljenicu bez prestanka. Jedno jagnje prinesi ujutro, a drugo jagnje prinesi uveče. I desetinu efe bijeloga brašna za dar, smiješana s četvrtinom ina čistoga ulja. To je žrtva paljenica svakdašnja, koja bi prinesena na gori Sinajskoj za miris ugodni, žrtva ognjena Gospodu. I naljev njezin da bude četvrt ina na svako jagnje. U svetinji prinosi naljev dobra pića Gospodu. A drugo jagnje prinesi uveče. Dar kao ujutro i naljev njegov prinesi za žrtvu ognjenu za ugodni miris Gospodu. A u subotu dva jagnjeta od godine zdrava i dvije desetine bijeloga brašna smješana s uljem na dar s naljevom njegovim. To je subotnja žrtva paljenica svake subote, osim svakdašnje žrtve paljenice i naljeva njezina. I u početak mjeseca svojih prinosite Gospodu žrtvu paljenicu po dva teleta i jednoga ovna i sedam jaganjaca od godine zdravih. I tri desetine bijeloga brašna pomješana s uljem za dar na svako tele i dvije desetine bijeloga brašna pomješana s uljem za dar na ovna i po jednu desetinu bijeloga brašna pomješana s uljem za dar na svako jagnje. To je žrtva paljenica na ugodni miris, žrtva ognjena Gospodu. A naljev njihov da bude vina po ina na tele, trećinu ina na ovna i četvrt ina na jagnje. To je žrtva paljenica u početak mjeseca, svakoga mjeseca u godini. I jarca jednoga za grijeh, osim svakdašnje žrtve paljenice, prinosite Gospodu s naljevom njegovim. A prvoga mjeseca, 14. dan, daje vazam Gospodu. A 15. dan toga mjeseca praznik. Sedam dana jedite prijesne hljebove. Prvi dan neka je sabor sveti, nikakoga posla ropskoga ne radite, nego prinesite Gospodu žrtvu paljenicu, dva teleta i jednoga ovna i sedam jaganjaca od godine, sve da vam je zdravo. A dar uz njih bijeloga brašna pomješana s uljem, tri desetine uza svako tele i dvije desetine uza ovna prinesite. Po jednu desetinu prinesite uza svako jagnje od onih sedam jaganjaca. I jednoga jarca za grijeh radi očišćenja vašega. To prinesite osim jutarnje žrtve paljenice, koja je žrtva svakdašnja. Tako prinosite svaki dan za onih sedam dana da bude jelo žrtva ognjena na ugodni miris Gospodu, osim svakdašnje žrtve paljenice i njezina naljeva prinosite. I sedmi dan da imate sveti sabor, posla ropskoga ni jednoga ne radite. I na dan prvina, kad prinosite nov dar Gospodu poslije svojih nedjelja, da imate sabor sveti, ni jednoga posla ropskoga ne radite, nego prinesite žrtvu paljenicu za ugodni miris Gospodu, dva teleta, jednoga ovna, sedam jaganjaca od godine. I dar uz njih, bijeloga brašna pomješana s uljem po tri desetine uz tele, dvije desetine uz ovna, po jednu desetinu uz svako jagnje od onih sedam jaganjaca, jednoga jarca radi očišćenja vašega. Prinesite to osim svakdašnje žrtve paljenice i dara njezina, i sve neka vam je zdravo s naljevom svojim.